jer je Lotikino načelo Nurkein skandal. A ako se ponekad, izuzetno, desi da neko podivlja neočekivano u piću ili, pošto se već opio u drugim, nižim kafanama, uđe silom u hotel, tad se pojavljuje momak Milan, visok, plećati i koščad ličanin divovske snage, čovek koji malo govori, a radi sve poslove. On je uvek propisno odeven kao hotelski momak, jer na sve to Lotika pazi. Uvek je bez kaputa, u smeđem prsluku i beloj košulji, opasan dugačkom keseljom od zelene čoje, zimi i leti zasukanih rukava do lakata, da mu se vide ogromne podlaktice, rutave i crne kao dve velike četke. Ufitiljeni brčići i crna kosa, kruta od vojničke mirišljave pomade. Milan je onaj koji svaki skandal guši u samom zametku. Postoji jedna odavno utvrđena i osveštena taktika za tu